Ćao narode, ja sam Damjan iz škole koda, samo par reći da kažemo o JavaScript kursu. Dakle, to je naš uvodni kurs za programiranje, namenjen je potpunim početnicima, tako da ako ste ikada planirali ili ako ste rešili da naučite programiranje, ovo je prvi korak koji možete da učinite. Kurs traje 3 meseca, ukupno ima oko 108 školskih časova obuke i za to vreme ćete napraviti nekoliko manjih aplikacija, savladat ćete sve osnovne pojmove i bit ćete prilično jasni sa nekim terminima i imat ćete prilično izglednu perspektivu kuda dalje da nastavite, čime dalje se bavite ili na čemu još da poradite, da se usavršavate, šta vam još ostalo da pređete. Tako da, nakon ovog uvodnog kursa, gde ćete upoznati osnove programskog jezika JavaScript, moći ćete da se specijalizujete za neku od popularnih oblasti. Znači, kada naučite osnove jezika, onda se možete specijalizovati za web, za razvoj mobilnih aplikacija, bilo Android, bilo iOS, za razvoj desktop softvera, za serversku stranu sa Node.js-om. Dakle, otvorit će vam eventualno možda čak i za robotiku ako radite sa nekim Raspberry Pi projektima ili tako nečim. Postoje JavaScript biblioteke za pokretanje pametnih kuća i sličnog softvera, tako da ja ću vas uvesti u samo programiranje. Znači, najbitnije je da skontate šta je programiranje, kako se programira, kako se razmišlja na programerski način i naučit ću vas osnove jezika. Nakon toga, na vama je da se opredelite koja će biti uža oblast vaše specijalnosti, da se uhvatite za to i da napredujete, da u tome postanete veoma dobri. Vidimo se, ćao se!